Nakon himne Bože pravde koja je obeležila početak manifestacije 26 skokovi sa starog železničkog mosta, prisutni su minutom ćutanja odali poštu tragično nastradalom Andreju Bevcu iz Slovenije, koji je prošle godine bio učesnik užičkih skokova. 18 skakača se nadmetalo u skokovima lasta i prelom, dok je za disciplinu high diving snage odmerilo 6 najhrabrijih. Titulu pobednika u tradicionalnoj disciplini lasta i prelom poneo je prošlogodišnji pobednik Aleksandar Aleksić. Pa evo, možda malo i nenadano, jer ove godine je bio zaista veliki pritisak na mene, jer sam prošle godine prvi put pobedio i tada sam izjavio da sam ostvario svoj san, ali ovo je već življenje sna, tako da sam danas na skokove došao zaista puno motivisan, ali pritisak je uzeo svoje i bilo je zaista jako teško. Mislim da još nisam svestan da sam pobedio i da sam napravio uzastopne dve pobede. Zahvalio bi se ovom prilikom preduzeću Veliki park i grad Užicu na organizaciji Skokova vodu i na svem ostalom što je proteklo u najboljem redu. Drugo mesto pripalo je Ivici Domanoviću iz Užica, dok je Borko Miladinović, također naš sugrađanin, zauzeo treće mesto u tradicionalnim skokovima, a u high diving disciplini poneo je titulu najboljeg. Znate šta, evo, do sad to nikad nisam isticao, tamo na ovim prijavama ima da napišemo svoje važnije rezultate, ja tu nikad ništa nisam pisao, ali evo, ovo mi je 15. godina da skačem u Užicu, jedne godine sam preskočio, počeo sam 2002. i za ovih 15 godina na svim ovim skakonicama, da kažem, u regionu, ovo su mi 115. skokovi po redu. I nekako ranije mi je bilo možda i lakše, sad kako sam stariji moram da tražim druge motive da bih skakao ponovo. Znači, nemam problem s tim da skačem s te visine, ali moram da nađem nove motive da bih se motivisao da skačem. Nije mi isto kao nekad, ako bih video drvo da ima dubine, ja bih volio da skočim, a ako sad nešto drugo moram da nađem da bih bio spreman za skokove. Drugo mesto u high diving disciplini pripalo je Jimmyu Andersenu iz Danske, dok je treće mesto zauzeo Slovenac Aleš Karničak. Nagrade najboljima uručili su zamenik gradonačelnika Nemanja Nešić i naš proslavljeni sportista i trener Radomir Antić.